Biće to dobro, sve. Risonja, Lanža i Drecu. Sam se ja nisam vidio. Soko, Mušija, jesu. Kad sam bio. A kako se? No. Sam se ja nisam vidio. Izgledao kona je šakar, makije bilo. Pa onda u pravo sam malo još gore. U pravo se izvijao sam. Ode ovo umra. Kako, šutio? Kako sam ja bio isto bilo? No stop. Ne za jedno bilo. Ja šta? U tom ovako da se pušio, vidi cigara isto vremeno. Znači nisam pušio da. Ha? Pockalo. Neće po sati, vadiš. Ovo je ova nasa.
Najgore što ona cipila je ovaj mali prst iz sjeba. Ne mogu nikako se napraviti. Sve žele radi nije ovo. A sjeba će sam cipila. Čeka ona zadnju u kodu, da onda hoće. Je, skuvam da će udati tisnjava iz zemlje. Evo mala greška, malo je bilo do elektrike, nije li dedina ni do mene. Azi iz Franga neka donese mi ključeve od auta. Esko, jel tako? Jel Esko u areni? Esko Mušija, jel tako? Jel vidim dole? Sa svojim Sokolom i Ilija, Bilanđija i Aldin Dreca sa svojim Risonjom. Šestog u martu. Tako me traži publika, leto malo da se našalimo, kiša jeste. Gdje si zmaje, šta si mrke mrke navuko? Čekamo i... Zmaj traži Josipa Biletića, gdje je Josip? Ja tiđem dole, korek ovom djelanci, primim da ne. Ja, nemam razak. Ja gore kod mi je film, ono pa gore kod mi je film. Slišam sad ovo. Ja stanem ovdje kod ovdje, neću ja se okrenut. Rekao sam ja da nije bilo struje, rekao sam ja evo. Pasate ti si, isto moja, isto gorni. Tani, zašto vamo desno? Slušaj, ja gaz, ne pretekim, to je zove gore. Za malo bilo za mene ovdje, sad je pivo paletala, da mi setu se mi bacio, nemojte molim vas. Odmah izleti se, da, da. Nemojte. Vidim joj, evo nešto. A od ozgo auto izgracilja. Nemojte. Ja sam vam rano. Kiša je zmaje. Tu je Josip negdje. Tu je negdje poslije Koride, bit će ovdje po šatoru, neće vam kući brzo. Šta se dešava dole? Kike? Pa gledaj malo. Dobro? Da proglasimo pobjednika Risonja, ali tako, Risonja ovdje, pozdravimo Iliju Bilanđiju i Aldina Drecu, Aldin Dreco, pardon. Ići ćemo dalje da vidimo... Sjeti, sjeti u mene.